Hamza, evo čaše malo pet tamo. Niste rodbine, niste. A? Niste rodbine, vas dvojica. Jeste rodbina? Jesmo. A jeste? Njegov did. Od Bog Amidića si. Aha. A rodbina smo ne. Aha. Nema ni govora. I da nismo meni rod svak. Joj, sve si očuvao na starina. Starina? Original. Sve je tu drvo. Gledaj. Ma ja. Vidi ovo. Boj, alhamdulillah, dobro je. Hej, Bože. Fadle, kakva je situacija u Dori Babi? Ima li ko da ima tvoje godine još? Nema niko. Sve je niža stalež. Niže godine? Jes, niže godine. Ko ti je najbliži? Pa ne znam. Ovdje ko je najbliži, vam dolova Vrebac, Zejno. Aha. Ali čovjek je joj umru. Ona je neđe more biti. Jer moj brat mi je bio, ali i on je umro, eto, skoro, a 6 godina mlađi. Da. Pa i ovaj vam Ramiz, i on je nešto 39. 40. godište. 10 godina, 7 mlađi od tebe. Ma ja, ali ošao na živcima, ne zna ništa. Kako si se ti očuvao? Uz Allahovu pomoć. Činim dovo Allahu, dragi ti moj uzvišen Allah. Ja te molim da mi ne daš krtosti, ni linosti, ni bolesti. Dragi ti moj uzvišen Allahu, ja te molim da mi daš zdravlje, raspoloženje i tako dalje. A hrana, piće, imao šta, kaj, neki tajni sastojak? Ma dobro, alhamdulillah. Imao kakav hrana da te održala tako? Meso, pite? Ma ima pita, ima šta sve. Šta te održalo 90 godina? Ne znam, nije Allah, dragi. Da i ja to jedem. Jo, meso, imao mesa. Ima svega, pa, dragi Allah. Allahu nenormalno zapaljivati kako je ovo sada. Vidimo sve što se radi, yes. Kako se radi. Nažalost, sve naopak. A ja kad sam bio mlad, tera me na omladinsku prugu, tera me u obavezu, tera me da sičem grede, dom se radi ovam dolu divčanima. Da. Za školu mora vuć sa pilane, to je daska svoma i tako. Malo je bilo prije konja, sad ne treba ni konje, ni ima traktor, ima i auto, ima to da uvlači sve kako god hoće. Ma sad moderna tehnologija. Nema ni govora. Što jest, i jest. I kažem ti, I bio sam i lovac dugo vremena, išao u ulov, ali nikad mi nije moglo naći nešto da sam ja paleknuo, da nisam sve ono što god traže, evo ima. A nije me moglo od namaza da odbaci nikada. Nikad, jel? Sve ba i gledam da klanjam i podne i ekindiju i jaciju i sve te namaze, sve 5 namaza da klanjam. Pa kako ovako prevedeš dane? Kad ne hodaš, kad ne izlaziš, kako prevedeš dan ovako u kući? Učim. Dobro. Nemaš televizora? Ma nemam, što će mi? Imam radio, slušam preko radio na ono. Aha. Ima nešto i televizora, bijem donio jedan jaran, ali to je onda mene odbaci. Neš klanjat na vreme, neš ovo, ne, pusti kraju. Ozbiljno. Onda ima i ono što ne bi trebalo gledat, ne valja gledat, a gledaš ga. A ono izleti na ekranu. Ono izleti na ekranu. Nema. Ali ne volim to i gotovo je. Volim čuvat svoje nego tuđe. I ne bi svoje dao ni za čije, a ne daj Bože ni drugo provjedio ničije. Da. Ja sam sad išao jednom vamo. Talis neki imam. 2 godine mlađi od mene. Pa on od mene nekad bi kupio kozu, ovo, ono, pa ko cigan, balon cigani, da što je jeftinije. Ja i dadnim, hajde, eto je, kako, tako. Nisam ja mogao nikad došao
Hođa pita mene, imaš za kurbana ovcu? Ma imam ja za kurbana ovcu, ali čini mi se sitna sramota dat po to. Reku, ima vam dol, bio mi Dajdić, pa on imao čudo vaca, išao po župi, išao po hrbinama, išao svakud bolje ovcu, ima čudo vaca i tako. Ma ne bom to nikad, ali žena mu je bila iz te bogate familije, pa ona njega to nagonila da on to. A ja nikad nisam ošao u župu, ja sam ovdje što moram držati, kod kuće držim, što ne naravim. Koliko si imao najveće stado? 40 komada. A sad ima lišta? Nemam sad ništa. Kad si prestao? Pa prošle godine imao nešto koza i ne mere više i gotovo je. Završio? Ne mere ni hodati, onda nekad hladno, nekad ovo, ono, ne mere štaš. A kažu da i sad svaki petak pješki odeš u Lendiće. Odem ja. Koliko ima kilometara? Pa nema, nije to daleko vam, Lendić, mora biti 2-3 kilometra. Jo, tebi je 90 godina. Pa jes. Tebi nije 9. Pa se mene čuje. 19. Pa ko ne... Elhamdulillah, ja pojdem, ali ranije, subhanallah, elhamdulillah, Allah vekber, ovo, ono, ja u tome dojdem tamo. I nimalo mi nije nezgodno. A i odda nekom onda dovuče me, i hođa dovuče. Boga mi aferim. Svaka. Imaš li kakve te gobe? Ima? Ne, ništa? Ništa. Elhamdulillah. Znači, ti, Hamza, dva najstarija, najzdravija momka u selu. Ne. Najzdravija, najstariji, najmlađi. Boga mi svaka čast. Hvala dragom Allah, eto vidjaš kako ja. Niti ja spunjam ovo, drva ima vatnu. Ima drva, jel de? Ima svega, elhamdulillah. Imao šta da ti fali? Ha? Imao čega da ti fali? Da... Nema ništa, ja ne znam, sve ima. Sve, ono, potamam. I to je dobro. Zadovoljan sa svim. To. Zadovoljan i s ljudima, a i ljudi sa mnom. Ja kad ovako nekom nešto daje, reko neću. Kako neš, da nisi zaslužio mi to, tebi ne bi dao. Nekom me dovuče s autom. Reko, koliko je? Pa kaže ti da nisi zaslužio, ne bi ja tebe ni uzao, ne bi te... To je dobro. To dragom Allahu, hvala i ljudima. To je ovdje vrijedi najviše, to je najveće bogatstvo. To najveće je bogatstvo. Ono sve što sam god drugo, to nema ništa. Samo što sam sa ljudima, moram svakome u oči pogledat da mu nisam dužan ostao. Ako ima mene, halal njemu bilo, eto. Da. Ako on misli da on mene prevario, je prevario sebe. Nije mene. Slago je sebe. Ali eto. Hey. Neko ima, hoćemo li sok? Pa eto, popiću, hajdi. Popit sok, ja. Jel ti zahmet? Nije bolo, nikako. Moj Hamza, kako usta da je svidio? Fad, ustane ko momak skoči sa kreveta. Hamza, evo čaše malo pet tamo. Niste rodbine? A? Niste rodbine, vas dvojica. Jeste rodbina? Jesmo. A jeste? Njegov... Did, od mog Amidžića si. Aha. Rodbina smo, ne. Aha. Nema ni govora. I da nismo mene rod svak. Joj, sve si očuvao, ona starina. Starina? Original. Sve je tu drvo. Gledaj. Ma ja. Idi ovo. Boj, alhamdulillah, dobro je sve. Hej, Bože. U tebe je u kući ono, čovjek se vrati u prošlost. Ko da sam otišao rahmetli djedu i neni. Hoćeš da ja? Evo, sekunda. Samo sekunda, i meni ovo zapio, vidi. Mora bi da je mogu i Hamza. Pa mora biti. Djeluje mi jaki. Nakon dolu u nas bio jedan Mrako. E, Hamza. Mujo, pa je radio u opštini. Aj, spusti ovako do napolje, spred noge. Znao,
Ovako, dobro. Evo ide stolić, evo ide stolić, ding, ding, ding. Sklopit neku žalibu, molbu kad bi se to radilo i tako. Pa odem ja kod njega. A on stariji od mene bio puno. Pa odvrće on Coca-Colu. Pa se dole jedno treba savit pa da se spusti. Aj pusti. Vidjaš kako rodnjak svašta. Drži, zna. Drži, drži. Da, ja zavrnem. Neće se to super zavrnem. E, tako. Ne mera da odvrni. Rekao, daj da ja. Pa kaže, ti misli za sječi od mene. Ma nije da mislim, nego da ja provokam. Ja to znam. Probam ja, ba kala si jači. Kako neću sad od mene jači Hamza, čudo nek što sam ja, nema govora. Nema, dotrajalo je sve. Ali eto, hvala Bogu, dobro je. Hoće li donijeti malo keksa? Nemoj, nemoj. Sad ja kao govorim, ustade reko Fadu ko momak sa kreveta. Ja sam mlađe od tebe snimu. Hvala. Pa ustanu pa iću, oj. Ako meni kažu, pa kako ti to? Rekao, prihvatim se ko je jak, malo mlađi, pa malo snage od njega dobijem, rekao i tako. Aha, aha, malo napuniš baterije. Ja, pa ka, pa eto tako, ja tako radim, pa kako je Allah zna, samo jedini, ja ne znam. Dobro si to, dobro si, dobro si. Da? Dragi ti Allah na pomoći bio. Amin, hvala ti. I Allah te pomogu, niko ti ništa ne mogu. I tebe. Bog ti, i Bog ti dao dobru sreću i para, punu vreću. Amin. A najbolje je... Zdravlje. Elhamdulillah. Zdravlje broj jedan. Ja ošao dole, umrla jedna hađinca. I ja ošao kod njega dole, a i prijom je. Kad ovako sidim do jednoga, bio u milici neki Duranović, Enver. Ne moram ja jest bolan, sad gdje ću ja jest ko Hamza ili ko vi, nema govora. Što ne jedeš? Rekao, lakši sam kući otići kad manje pojedi. Pa neš pje, bolan. Pa ako nema ko vuće, kako ću? Kaže, jaj te odvući. On je ošao kuću, palio auto i došao do džamije. I do vukote. I do vukote. Pa ko? Pa kaže, bolan, ja ne volim bogatstvo. Ja samo volim dragog Allaha i volim da sam s ljudima dobro i ovo. I da. To je najveće bogatstvo. To je najveće bogatstvo. Kad je nekoga pitalo kad je volio bi sretan ili bogat, kaže oboje. Ne mre oboje. Jedno jedno, koji? Pa jedno. Pa neki. Pa volio bi ja srećen i bogatstvo. Ako si bogat, treba za tim bogatstvom malo i... Evo kažu vama imaju neki mevići. S ovcama, 400 ovaca ima i njiha dvojica. Kako mu je noće s tamo noćiti? Ima čuka, ima magara, treba hran to sve. Ja ne znam kako to i ljudi, ja ne... Svaka im čast. Ne znam kako... Još obiđu cijelu Bosnu. Imaju oni što s ovcama? Jednu noć bio. Ja sam bio gor na hranču pa imao kolibu. Tor. Kućara dolu ima, žena, sve, konja, kravu imao, sve. Ali ja moram u kolubu ići, nema govora. Došao ovaj babić na konak, a nema neg jedna prostorija. Rekao, ja ću mi žena u kolubu, ti u sobi neću, ja ću kaži u pojat, ima pojata, ima gor sijena. I on je ponio, s čim će se pokriti, ima i umana svašta i svega i svačega. Kavuča bilo i svega, ali ma ne mereš bolan doli, ima konjom kako ono kucka nogom, krava priživa, njemu ne fali ništa. Da. Ja se isa s njim čuje, on je u zemci, ali dobar hođa bio, nema ni govora. Tebi ostao... I mi odemo od ovoga moga Dajđića, rekao u njega ima bolan svakakvi. Ja bi njom dao ovus i halalom, kad nam hoću ima Allaha, ima i fala dragom, Allah eto ti. Došli on gore, on je jedan što je radi u prodavnici, prodavač, neki munir mrakom. A imam dva ovna prodat,
Reko, hođa ima prednost da izabere kojeg hoće. A ja sam, kaže, bio sav radostan kad ti to rekao da ja... Srce ko kuća. On dobar hođa bio, nema ni govora. I kažem ti, sve mi ovo nije žao, ali najvolim što sam sa ljudima ostao. Gori ima nadašpelju neki ljulardija, Nesin, momčina, mlađi čudo od mene. Bio sam ja, imaju ljulardije u Vasinju, jel? Nadešpelju gori ima. A ja sam u Vasinju bio snimao, ljulardije imaju. Na Vlasinju. Ja, Vlasinje. Ja. I bio sam gore. I šta je taj tvoj ljulardija, šta veliš? Kaže, niti ja moram bez tebe, niti bez mene. Hvala tebi. Ti čudo je mlađi, on je išao na hađ, ima sina, tamo radi u Tešnju, u tome u odboru, šta ja znam, i školo se dobro. I nekako bogata svak voli, a siromaka svak nekako klone se ovo. Ali niti more bogat bez siromaka, ni siromak bez bogatoga. To mora da bude... Non stop. Meni je pričao neki hođa u Arahm telja da uži tvejim u nemili. Moj hađija moj, kaže, kad išćeš, išće od Allaha čudo, pa koliko ti god dadne, budi zadovoljan. A kaže, ovo je sve... Bio si u nemili. Jesu. Vidiš, sad kad spomenuo nemili, sad si me i podsjetio, jel znaš za Orahovicu tam kod nemili? Ha? Jel si čuo za selo Orahovica kod nemili? Jesi, Orahovica kod nemili. Jesi bio tu? Jesu. Tu ima djed Brajko Ibrahim, lete čarape. Aha. I njega sam snimio, sad sam se sjetio njega kad spomenuo Nemilu. Ima Brajko, živje, dobro, moja nevista kao za to. Ima i on godina koji ti gotov. Pa ima, mlađi je, ali... Mlađi je od mene. Ali i on plete. Zaboravio sam Brajku bio, vidi sad, kako sam se sjetio Brajke. Bio sam je u Uravcu, ima gori džamija, čudo. 4-5. Pa ja. Ja. Jer bi ima svaki zaseok svoje džamije. Imaju Babići, imaju Čolakovići, imaju Lužići. Pa ti sve znaš. Pa išao sam govorit sve to. A nisi u mene u Srebreniku bio nikad? Ha? U Srebreniku nisi bio nikad? Nisam nikad. Eto, da si makar kad prošao. Jeste Srebrenika? Srebrenika, ja. Nakon neki ima bio i Bećirović, hođa. On je odao... Srebrenica je okolenje odda. A njega, pa dobro, to, ja sam iz Srebrenika. Iz Srebrenika. Ja, Srebrenik, Tuzla, ja. Srebrenik, tamo sam ja. Pa znam, imao Srebrenik, ali... A Srebrenica je tamo u Podrinju. Ja, ja. Ja. Ja, ja. Nismo mi, meni je Srebrenica daleko koji jajce. Ja. Ima li kakav put odavde za Teslić? Za? Za Teslić. Ima. Ima li kakav put odavde? Put? Ja. Ima kod god hoš svaku, kod god. Ali ne, da je dobar put, da je asfalt. Ma ne znam da ima. Nema, jel de? Nema. Nego samo mora, dolna jajce pa. Ili na Banja Luku, ili na Travnik. Ili na Travnik. Ja. Ne može sad na Banja Luku odron. Ma ja. Sad se mora ići na Mrkonjić grad, okolo. Ah. Kad si rođen? 1933. A znaš li dan, mjesec? Znam. 22.5. U maju? U maju. Pa sad će, znači, rođendan u maju, kad bude i onaj vašar u Turbetu. Ja. Jesi išao kad u Turbena? Jesam išao. Jesi bio ove godine? Nisam ove godine. Ej, rekao da snimim te. Ja bio tamo. I bio je Brajko. Brajko je bio. Brajko dojde svađa Haman. On dojde i na Vitovlje gor kad ima ona izložba, stoke ja. I tako ono sve. Kad to bude, u kojem mjesecu? Pa bude to... Ja nisam bio nikad, moram doći i to. Ne znam Boga mi tačno koji dan dojde, to je u 9. mjesec, činim se zadnja. A jesi ti kad išao? Pa tu i bude sir, ovo, ono, svašta. A jesi ti išao kada? Pa ja sam je išao jednoč. Aha. Pa bude u svijeta. Ma bude, nema ni govora, pjevače, ovo, ono, bude onaj... Teferić pravi. Pa Teferić pravi, onda ima i oni glumac bude. Pa glumi, ono, ovo, ono. Da. Znam Goronoga Mevića, Fadla, kako on njega pitao.
hoće li biti, kaže, od ove države išta. Pa kaže, ja onda hoće da izvinete, kaže, svak svakoga grebi, kaže, pa valjda će se roditi neko ko će povesti ovu državu, kako treba. Sva šta ljudi znaju. Ja da se izrodi šta, jel? Ja da se šta izrodi iz svega aj, toga. Ja. Šta ćeš? Evo, Fale, ništa, čemu vrijeme tom vakat? Ne mere drugčije. Ja moram dalje. Svako vrijeme nosi svoje breme. Jeste. I svako vrijeme ima svoj dan, svoj mjesec i tako to neće se. Tako je. A i čovjek ima svoje bezime, ima porijeklo, komu je otac, komu je mati, kako ovo. I kod tebe je Karadža, zanimljivo mi je Karadža. Nisam čuo do sad za to prezime. Živ ti mene izravi. Hoćeš posalamiti koga? Pa posalamio bi svu braću muslimane i sestre muslimanke. Širom planete. Širom planete. Gdje bio, gdje živio, kako živio, posalamljam ga. A, ferim. I najvolim ja, ima u jađi jedan sahadžija. Prezime mu je... Boga pomogao. Pa je on sakat, on je ono, svakako. Pa ja najvolim kod njega otići malo s njim nakon, a voli i on mene voli. Malo promuhabetiš. I sad popravi ovu ono. Čuje se veker, čuje se cijelo vrijeme veker. Rekao taka i taka stvar. Stari sot. Sve more. Sve može. I rekao, došao sam samo da se posalamim s tobom. On sjedi tamo i ruku pruža, ne vrem da je pruži. Kaže, vidi. Koje ja godište, koje ti vidi, kaže to. A ti si stariji? O, čudo. A mislio sam rekao da nije tvoj parac? Nije, kaki, nema govora. Ima li kog u jajcu da je stariji od tebe? Ba ima, ja vjerujem da ima. Ima jedan i u Divčanima, ali u staračkom domu. Aha. A ovako da je u pokretu koja ja... To i mislim. Malo znam da ima. Jel da malo ih je? Malo. Malo ih je. Jer bo čudo je pomrlo i mlađi i stari i svakakvi. Nako pitam ovoga hođe šerifa, otac. Kaže, bil znao koliko sklonio u vašim mezarima džednaza. O moj šerif, o moj. To bi trebala knjiga neka velika da ja to popišem i kad je koliko. Da je jedna godišnje, to je 90. Ma nema govor, samo da je po jedna. Ja. Ali nekom ima nekad po 20. I sad kako se vratili ima i 50, da je sad umrlo. Snimao sam u Šibenci. U Šibenici. Ja. Sulejmana Sulju ja. Halabu. Jo, Halaba bi. Ima prezme i on neko Halaba. Ja, on je stariji od tebe. Stariji od tebe. Jest. I on se još kreće, hoda. Sulio Sulejman Halaba. Ja. Ne znaš ga. Ne znam. Eto vidi, ja znam čovjeka iz komšiluka ti. Ja znam, ima jedan. Ali je on stariji od mene, mora biti jednu godinu. Ali ne mera on nikuda, ne ja, govora. Ne može maknut. Neki Salčin. Kahrić. Kahrić, snimao sam njegovog rođaka, Kasima. Ja. Eto, bio sam kod Salčinove kuće. Ja. Jest loš, rekli su da je loš. Pa je u njega zet umro, Munir bio Kahro. Da. Pa šta ja znam, dobro sam ja sad ima ljudima, gdje god dojdem, alhamdulillah, ne mogu Allahu na zafaljivati. Amin. Gdje god dojdem svak. Aferim. Nemoš šta zamjerit. Ne daj Bože. Nikad ja to ne bi zamjerio. Eto. Hvala ti na soku, na tamo prič. Tam čovjek valja svađe. Nakon ima u nas vama neki Jusuf, a ima ovaj sinan zet. Pa je on u Merhametu. Pa on mene ovako snimi i kaže koje godište tako. Imaš li penziju? Ne imam. Imam to socijalno primanje, toliko i tako. Pa, ko je kurbana? Najboljega.
Ja hoću da sam ja tu i neđe. Rekao i kad sam trkao, volio sam da budem među prvima. I kad sam pjevao, volio da budem najbolji. Imaš onaj sportski duh? Kad sam kosio, i to volio. I dalo se, alhamdulillah. Ili rizo sa onom testerom. Svašta sam radio, ali samo nisam krao. I nisam u najmu bio. A ovo drugo, po poslovima sam išao i po Liki, gdje sam god došao jednoč, kod koga sam bio, opet me babi koće. Da. Kod jednoga čovjeka tamo, kod Livna, Srbin je bio. 13 godina kod njega, ono kad je se zona kosio. Ne bi nikoga nego mene. I mene, samo je me ugodio. I kaže, kiša, ne kiša, kod mene imaš ranu ko onda radi švavik. Da nisam bio kako treba, ne bi to činio ni uradio. Sad ću ti još nešto reći. A bio mu brat Ugljaša, pa bi on kosio s nama. Bio mi, umro je, ima godina dana, neki derviš vam gori Karadža. Pa ja im kozbrša, kaže, Fadle, ispravi na oštri i kaže, dok sam dasam, nek sam asam. Onaj Srbin viči. Dok sam dasam, nek sam asam. Bolje je junački umrt nego kukavički živiti. Što imam, što moram. Ja sam moram dat koliko hoću para kad imam. A kad i nemam, ne moram dat imalo. Podsjetio si me, snimio sam prije par dana isto jednog hadžiju iz Zence. Znači, Hazim Mujezinović. I on je stariji od tebe. Ja, ja. Kaže, ovo i ovo. Ne mogu zajedno. Nema govora. Tako je rekao. Pa tako ti je, nema ni govora. Ako ćeš ovo, nema ono. Ako ćeš ono, nema ovo. Ono što si dao, naćeš. A ono što si prefuturio, nema od toga ništa. Ko to? To je ovo. Lako malo, kad je mu nara. Pravi ta, došao taj... Svaka čast. Derviš. Oče mi, od očevo Gamidića sin. Tako ja ne znam kako se piše za taj... Za tu mu naru. A onda se ko pofali. Ima sina, ima dva unuka. Kaže, ja sam 1,800 maraka, od mene 600 maraka. On misli, ja se zafrkao, kakav ja, kako, 600 maraka od mene. I ja ću to prije dat nego onaj koji upisao 50 maraka ili 100 maraka. Ja ću to, ako Bog odma na vrijeme dati. Afer, afer. Prodao junca, čovjek mi je dao pare u zajem da ja to dadnem. Ja junca prodao, on je u Australiji, od mog tečića, čiji je za njim. Nemoj, kaže, babi, ne, ne, ne. Ja sam od tebe uzajmio, tebe vraćam. A tvoj babo, ako ima nekad meni bude trebalo, on će dat koji ti. I dobar bio sa mnom i njegov babo. Ja kad sam išao na Hadžom, ostao kod ovaca i to sve. Aferim. I sve da nije onako kako treba. Kod mene gor neki inočivali nara. Rekao, najprije ću ja vama kazati šta ja zahtijevam od vas. Kad se viđam u čarši, da ne gledate kuć te se sakriti. Oči u oči. I upitat se vavik. I ja neću alkohol da ulazi u moju kućaru. Neću svinjsko. Neću da se galam i kad ja hoću da klanjam akšem, jačiju, saba, neće. Vi spavajte, i ja ću spava s vama. Ali sve neke onako kako treba. Nek se zna red. Jedno što došli, skijali se. I skije ostali dolu, daleko od moje kućare. Ma more biti nije 100 metara, ali tu je nije oko 100 metara. Kad došli, jesu kaže izjel, naše skije. Pa jesmo se pogađali da ja skije nosim vam gore. Pa šta sam ja rekao? Odo doneste, ne smije falit ništa s Božijom pomoći. Ali doli ja ne odgovaro, ne merim, ja gledam kad te vi napuštat to. Reku, ima doli jedan Hrvat, kad dojdete,
fino nazovite dobro večer, da nisu vaša djeca slučajno sklonili skijem. Ako budete se fino obratili, dobit ćete. Ako budete loše, morate i po glavi dobiti. Kad on dođe, on kaže, dobro s nas na savjetu, mi smo, kaže, i po rakijicu popili, nek se popije, samo ne nestaje van. Jer on, ako se napije, on hoće da on bude šef u tvojoj kući. Gotovo je, ovdje. Od autoritet. Ma nema to. Hamza, hvala i tebi. Živi zdrav. I vi. Što ti pozdravi koga? Svi u isto koji hađa naš, sve hanume i svi. Ja, a mamu i babu? Mamu i babu. Što su dozvolili da se snima? Da. Eto onda. Allah emanet. Allah emanet. I sretno pošli i sretno došli. Eto ga. Hvala vam, živi i zdravi bili. Budite zadovoljni, ja sam s vama zadovoljan. I ja. Mene ove nevjesne donesu i drva i svega. Znači pazite, pazite. A nema govora. Amin, ja ferim. Jer mu sva kaže da nisi ti to zaradio, to ne tako ni bilo. Tako je. Gori bio jedan hrva direktor hotela na Nahra. A ona što je bio čuvar kod toga motela hrva, pa mi dovu ko s vama, kod ja sio žicom. Tomu ko svom po noći, nekoga tuži, kada ovaj će ti direktor, pa jesu li, kaže, našem Fadu odluku, kaže, jesam, je li šta bilo, nije, kaže, pa nek si bilo, naše Fadu. Allah imane. Allah imane, jete, sretno bilo. Hvala ti, hvala ti. I poštovani gledaoci, da li je ova priča bila dobra ili je možda čak bila i bolja od očekivanog? E pa, vi nam sami to možete kazati to na razne načine, komentarima na našim društvenim mrežama, konstruktivnim kritikama, ali i onim najvažnijim i najbitnijim za sve nas. Slobodno se javite, pišite, predložite ili pozovite da napravimo priču i sa vama, vašom rodbinom, vašim prijateljima, komšijama i ostalim drugim ljudima, zato što je naš cilj uvijek da napravimo zanimljive priče drugačije ispričane. A do neke vaše priče, ostajte nam živo i zdravo i uživajte uz priče televizije Tata Brada.